Pa ja nemam nameru ni da vas hvalim, ni da vas kudim. Ja gledam da budemo objektivni. Tako je. I tu objektivnost ja ne moram da izrazim sad samo kroz ovaj razgovor, nego je sigurno izražavam i prethodno i uvek u svakom trenutku, ako je to nešto u redu. Tako isto se ovog trenutka mogu da kažem da radio koje je do sad vaše radio, mislim to je jedno najozbiljniji radio, radio koji je slušan, radio koji je rado slušan i viđen, da kažem, ajde kažu, potrebi mi tu reč viđen, jer gledamo samo radio kao aparat u kućama i gde su maksimalne informacije dostupne svim građanima i što je najvažnije, na vreme su dostupne, možda čak i neki puta i pre nekoga vremena u nekoj naznaci da će se desiti nešto, već se neka informacija pušta. Neka smo brži od vremena. Neki događaj je brži od vremena, slažem se ja potpuno. I mislim da ste vi istrajali dugo godina i nadam se da će da istrajate još dugo godina. Ne znam, daj Bože kad bi se pojavilo još jedno takvo radio ili neka informativna kuća, ne mora biti to samo radio, da sa tim elanom i tom voljom radi, da voli svoj grad, da pruža informacije i bitne i nebitne, i da hvali, i da kudi, znači da učestvuje u svemu. Jer poznato je, vi nemate dlake na jeziku, kažete ono što mislite i to je po meni jako dobro. Ko se našao u tome, ko je sebe prepoznao, ok, neka se prepozna, neka malo ko se prispita da li je to bilo pametno ili nije bilo pametno, znači vi to činite da bi svakome našem građaninu dali mogućnost da sam on odluči i da zaključi da li je nešto se desilo dobro, da li loše, da li i tako dalje. Mislim da nema tu mnogo toga da se kaže, po meni možda se kažu samo reči hvale. Kako ćete u buduće da funkcionišete, vi ćete to najbolje da znate i uradit ćete kako je najbolje. Ja vam stvarno čestitam u tome, čestitam u vremenu u kojem ste počeli da radite, u vremenu jako teško, u vremenu turbulencije, u vremenu tog partijskog nekog prevrtanja, okretanja, neke ludosti, da kažem tako, u tom političkom životu. Poznato je da, ne znam zašto je to tako, ali da ne lozimo sad u tu politiku, da je postala jedna ludorija tog političkog života. Tako da ste se vi snalazili tu jako dobro, balansirali ste sve moguće, nalazili ste prave reči koje su bile u tim trenucima jako bitne, da se ne bi ni jedna strana narušila ili se osjećala pogođena. Znači, jedan balans ste pravili uvek, što ja čestitam o tome, i to je po meni jedan veliki uspeh tako nešto uraditi. Biti objektivan. Biti objektivan. Znači, da se ne naljuti ni Janko, ni Marko, ni opozicija, ni pozicija, već da shvate iz toga nešto da je to tako i možda ste čak često puta koristili neke rečenice gde promovišete, daj da se ujedinimo, daj da za naš grad uradimo nešto. Za Pirot i Piroćance. Pirot i Piroćance, to su neke vaše reči. Daj Bože da to bude tako. Nadam se u buduće da ćete to još bolje odrađivati. Zato vam čestitam i želim vam sve najbolje u budućem radu.